pomôže Boh, Vecko Božia, Hristos posredi nás. Šta vam mogu reći, osim da kad čovjek želi nešto dobro drugim ljudima i trudi se, daje koliko može od sebe, ustaje ona zla sila, pa i preko njegovih bližnji zna da ga napada, da ga spreči u dobrom naumu. Tako da sam ja upoznat i čuo sam da i mnogi moji bližnji ne daju mi za pravo da radim ovo što radim, čak i ne ustručavaju se da pričaju okolo, kako ja to ne bi trebao da činim, da postavljam neke stvari na YouTube i tako dalje. Ne bi ja duboko zalazio u to, svako ima pravo na svoje mišljenje, a ja također imam pravo na svoje i sve što vam govorim za korist vaše duše i prenosim, mogu slobodno tako da kažem, jer ništa ne govorim sam od sebe, govorim mnoge stvari po svetom evanđelju, a i govorim po našim svetim ocima i prenosim njihove pouke nama, da bismo znali da se čuvamo u ovim teškim i slobodno možemo reći zadnjim vremenima i da sačuvamo svoju dušu. A oni koji se sa mnom ne slažu, neka se malo više pomole Gospodu, da Gospod da i njima razuma i snage da bi istrajali na ovom putu, pa i oni propovedali reč Božju na korist svoje pastve koja im je data, jer mi sveštenici dobili smo svoje stado koje treba da čuvamo, da ih štitimo i upućujemo pravim putem Gospodnjim, i od nas će Gospod tražiti ono što nam je dao na čuvanje. Ja i dalje ću da nastavim, bez obzira na razna mišljenja i raznih poruka, da govorim o posljednjim vremenima koja su na pragu. Ko ima oči da vidi, neka vidi, ko ima uši da čuje, neka čuje. Ali govorim kroz usta naših svetih, pa ćemo sada i reći u našem nastavku otkrivenja svetog Jovana Bogoslova i pouku svetog Jefrema Sirina. Znači, opet kažem, ne govorim sam od sebe, govorim što mi je dano i pruženo kroz naše svete oce. Sada ćemo reći nešto što nam je rekao sveti Jefrem Sirin o drugom dolasku Gospoda našega Isusa Hrista. Hristoljubiva braćo moja, poslušajte o drugom i strašnom dolasku vladike našega Isusa Hrista. Seti se toga časa i uzdrhta od velikog straha pri pomisli šta će se tada otkriti. Ko će opisati to, koji će jezik izraziti, koji će sluh prihvatiti ono što čuje? Tada će car, carujući ih, ustavši sa prestola slave svoje, sići da poseti sve stanovnike vaseljene, da svede račune sa njima i kako dolikuje sudiji dostojnima, da dobru nagradu, a kazni one koji su zaslužili kaznu. Kada pomislim na to, moje udove obuzima strah i sav obamirem, moje oči liju suze, glas mi nestaje, usta se zatvaraju, jezik se ledi, a pomisli se uče čutanju. O, primoran sam da govorim radi naše koristi, a strah me prisiljava
da čutim. Tako velikih i strašnih čudesa nije bilo od početka tvari, ni neće biti ni u jednom naraštaju. Često se dešava da ako munja zasvetli jače nego obično, u svakom čovjeku ona izaziva užas, te svoje telo svako priklanja zemlji. Kako ćemo onda podneti kada začujemo glas trube s neba, glas koji prevazilazi svaki grom i koji poziva i budi davno usnule pravedne i nepravedne? Tada će začuvši glas trube čoveče kosti u paklu odmah pohitati da traže svoja tela. Tada ćemo vidjeti kako će svako ljudsko stvorenje u tren oka ustati i sva, sa sva četiri kraja zemlje će se sakupiti na sud. Jer na zapovest velikog cara koji ima vlast nad svakim telom, odmah će sa trepetom i revnošću zemlja povratiti svoje mrtvace, a more svoje. Ono što su rastrgle zveri, što su pojele ribe, što su iskljuvale ptice, sve će se to pojaviti u tren oka. Nijedna vlast neće nedostajati. Kako ćemo podneti to, braćo, kada ugledamo ognjenu reku koja teče pomamno, poput pobesnelog mora koja proždire gore i doline, spaljuje svu zemlju i dela koja su na njoj? Tada će, ljubljeni, od ovog ognja reke nestati, izvori presaknuti, zvezde popadati, sunce se pomračiti, mesec skrenuti s puta, a nebo će se, kako je pisano, saviti kao svitak. Tada će poslani anđeli pohitati skupljajući izabrane od četiri vetra, kako reče Gospod, od kraja do kraja nebesa. Tada ćemo ugledati po obećanju njegovom nebo novo i zemlju novu. Kako ćemo tada izdržati, Hristoljupci, kada ugledamo pripremljeni strašni prestoj javljanje znaka krsta na kojem dobrovoljno za nas bi prikovan? Tada će svi ugledati na visini strašni i sveti skiptar velikoga cara i svaki će najzad razumeti i setiti se reči Gospodnje koji je predskazao da će se pokazati znak sina čovječijega na nebu. I svi ćemo znati da će se odmah posle ovoga javiti car. U ovom času, braćo moja, svaki će pomisliti kako će sresti strašnoga cara i počeće da preispituje sva svoja dela. Zatim će ugledati da njegova dela i dobra i zla stoje pred njim. Tada će se svi milostivi i oni koji su se iskreno pokajali ugledati molitve koje su upućivali. Milostivi će ugledati da se siromašni i ubogi kojima su ovdje činili milostinju mole za njih i objavljuju njihova dobra dela pred anđelima će predstati radosni, svetli, slavni, čekajući blaženu nadu i javljanje slave velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista. I zašto da ne kažem kratko o najvažnije? Kada začujemo ovaj veliki glas i strašni povik koji će se s nebeskih visina, reći, evo ženik dolazi, evo približava se sudija, evo javlja se car, evo otkriva se sudija nad sudijama, evo Boga svi koji ide da sudi živima i mrtvima, tada će se Hristoljupci od ovog povika zatresti temelji i utroba zemlje od jednog do drugog njenog kraja i more i svi bezdani, tada će na svakog čoveka, braćo, naići teskoba i strah i mahnitost od glasa i zvuka trube, od straha i iščekivanja, onog što treba da dođe na svet. Jer kako je pisano, sile nebeske će se pokrenuti, kaže se u Svetom evanđelju po Mateju, 24. glava, 29. stih. Tada će pohitati anđeli, sabraće se sabori arhanđela, heruvima i serafima, i svi mnogooki će moćno i snažno uskliknuti. Svet je svet, Gospod Bog, svedržitelj, koji beše i koji jeste i koji dolazi. Pročitajte u Otkrivenju, 4. glava, 8. stih. Tada će svaka tvar na nebu i na zemlji
i pod zemljom, sa strahom i snažno povikati, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Tada će se otvoriti nebesa i javit će se car carujući, prečisti i slavni Bog naš poput strašne munje sa mnogom silom i neuporedivom slavom, kako je propovedao i Jovan Bogoslov govoreći. Evo, on ide sa oblacima i ugledaće ga svako oko, i oni koji ga probodoše i zaplakaće zbog njega sva plemena zemaljska. Otkrivenje, prva glava, sedmi stih. Koja duša će tada imati toliko snage da izdrži sve ovo, deco Božje? Jer nebo i zemlja će pobeći, kako opet govori Bogoslov. I videh veliki beli presto i onoga što seđaše na njemu, od čijega lica pobeže zemlja i nebo, i mesta im se ne nađe. Otkrivenje, 20. glava, 11. stih. Da li si ikada video sličan strah? Da li si video slične neobične i strašne stvari? Nebo i zemlja će pobeći. Ko će posle ovoga biti u stanju da izdrži? Kuda ćemo pobeći mi grešni kada ugledamo postavljene prestole i kada ugledamo vladiku svih vekova kako sedi na prestolu, kada ugledamo bezbrojne vojske koje sa strahom stoje oko prestola? Tada će se ispuniti proročanstvo Danilovo. Gledah, dokle se postaviše prestoli i starac sede, na kojem beše odelo belo kao sneg, i kosa na glavi kao čista vuna. Presto mu beše kao plamen ognjeni, a točkovi njegovi kao razgoreo oganj, reka ognjena izlaziše i tecaše ispred njega, mirijade mu služaku, i tušta i tma stajahu pred njim, sud sede i knjige se otvoriše. Danilo, 7. glava, 9, od 9. do 10. stih. Veliki će biti strah i trepet i pometnja u onaj čas, braćo, kada on sakupi svoj nepotkupljivi sud i kada se otvore ove strašne knjige, gde su zapisana i naša dela i naše reči i sve što smo rekli i učinili u ovom životu i ono što smo mislili da sakrijemo od Boga, koji, kako je pisano, ispituje srca i bubrege. Zato što je svaka dlaka na glavi vašoj izbrojana, kaže se u Evanđelju po Luki, 12. glava, 7. stih. To jest, izbrojane su nam namere i pomisli zbog kojih ćemo položiti račun sudiji. O, koliko nam je suza potrebno radi toga časa, a mi prebivamo u lenosti, okoliko ćemo plakati i uzdisati nad sobom kada ugledamo one velike darove, koje će od cara slave primiti oni koji su se dobro podvizavali. Tada ćemo svojim očima ugledati neizrecivo nebesko carstvo, a s druge strane ćemo također ugledati kako se otkrivaju strašna mučenja, a u sredini svaki rod i svako ljudsko stvorenje od praroditelja Adama do onoga koji je rođen posle svih, i svi sa strahom priklanjaju kolena i padaju na lice svoje, kako je pisano. Živ sam ja, govori Gospod, poklonit će mi se svako koleno. Pročitali ste u poslanici Rimljanima, 14. glava, 11. stih. Tada će Hristoljupci sve čovečanstvo biti postavljeno između carstva i osude, života i smrti, između bezbednosti i jada. Svi će biti u iščekivanju strašnog sudnjeg časa i niko neće biti u stanju nikome da pomogne. Tada će se od svakog zahtevati ispovedanje vere, obaveznost krštenja, vera čista od svake jeresi, pečat neslomljen i hiton neoskvrnjen, kao što je pisano. Svi koji su oko njega doneće darove, kaže psalmist u 75. psalmu, 12. stih. Strašno me caru, zato što će se od svih koji su postali deo svete crkve zahtevati da polože račun svako za sebe.
jaki će jako biti ispitivani, kako je pisano. I kome je mnogo dato, mnogo će se i tražiti od njega. I kakvom merom merite, onakvom će vam se meriti. Uostalom, bio ko veliki ili mali, svi smo jednako ispovedali veru i primili sveti pečat, svi smo se jednako odrekli đavola, dunuvši na njega, i svi smo jednako dali obećanje Hristu, poklonivši mu se, ako smo shvatili silu tajne, kupelji i odricanja od tuđega. Jer odricanje koje obavezno činimo prilikom svetog krštenja, očigledno se ne izražava u mnogim rečima, već je prema misli koja se u njemu sadrži veoma važno. Ko je uspeo da ga sačuva, taj je preblažen, jer tim malim brojem reči odričemo se svega što se zove zlo, svega što mrzi Bog, odričemo se jednoga, ne dvaju, ne deset rđavih dela, već svega što je zlo, svega što je mrsko Bogu. Rečeno je, na primjer, odričem se satane i svih dela njegovi. Koji dela? Saslušaj, bluda, preljube, nečistote, laži, krađe, zavisti, trovanja, gatanja, vraćanja, razdražljivosti, gneva, huljenja, neprijateljstva, svađe, ljubomore, odričem se pijanstva, praznoslovlja, gordosti, lenosti, odričem se bestidnih zabava, svirki, đavolskih pesama, oskvrnjenje dece, gatanja prema letu ptica, prizivanja duhova vračarskih zapisa na lišću, odričem se idolskih žrtava krvi, mesa udavljenih životinja i strvina. I zašto govoriti mnogo? Nemamo ni vremena da sve nabrojimo. Ostavimo mnogo i kažimo jednostavno, odričem se svega što je na suncu, mesecu i zvezdama, u izvorima i na drveću, na raskršćima, u tečnostima i čašama, i drugim mnogim bezočnim delima, o kojima je sramno i govoriti. Svega toga i tome slično, svega o čemu svi znamo da su to dela i učenja đavolska, odričemo se kroz odricanje na svetom krštenju. Svemu tome smo se naučili, kada smo nekada bili u tami pod vlašću đavola, kada nas još nije obasjala svetlost, kada smo prodati bili u ropstvo grehu, kada je čovjekoljubivom i milosrdnom Bogu ugodno bilo da nas izbavi od takve zablude, posetio nas je istok odozgo, javila se spasonosna blagodat Božja, Gospod je predao sebe u zamenu za nas, iskupio nas od idolske obmane i blagoizvoleo da nas obnovi vodom i duhom. Zato smo se mi odrekli svega toga, svukli smo staroga čoveka sa delima njegovim i obukli se u novog Adama. Dakle, ko primivši blagodat čini pomenuta zla dela, taj je otpao od blagodati i Hristos mu nimalo ne koristi, jer prebiva u grehu. I mi ćemo, deco Božja, u drugom videu da nastavimo i kažemo i prenesemo vam poruku svetog Jefrema Sirina. A vi da mi budete živi i zdravi i ne dozvolite, mako bio da vas zbunjuje, ma kakvo zvanje nosio, ako po evanđelju ne govori, i evanđelja se ne drži, i od naroda istinu krije, nije u Bogu.